Govorimo o ženskom fudbalu, a sa nama je Una Svilengaćin, kadetkinja ženskog fudbala. Ćao, Una, zdravo. Koliko imaš godina? 12 godina. I koliko dugo treniraš fudbal? Pa fudbal generalno treniram 5 godina. 5 godina. Odakle ljubav prema fudbalu? Nekako je čudno da za devojčice, uglavnom je to, kažu, muški sport, i onda kada vidimo da devojčica trenira, ovako se iznenadimo. Pa ja sam kao mala uvek sa dječacima igrala fudbal, uvek sam šutirala loptu i u jednom trenutku sam prosto zavolela taj sport i eto odlučila da se upišem u ženski klub. I planiraš da nastaviš time da se baviš? Da, planiram da nastavim da se bavim fudbalom. Evo, mi hoćemo da ti stojiš sa loptom, hoćemo da nam pokažeš kako se to igra malo, da vidimo kako izgleda kada devojčica igra fudbal. Svoje umeće da pokaže. Tako je. Voli. Oh. Svaka čast. Bravo. Ja ne bih mogla nikad, odmah da kažem. Marijana, ti? Bravo. Apsolutno ne bih mogla ni 2 sekunde. Svaka čast, Una. Evo, mi imamo i naše druge goste. Tako je, sa nama su Aleksandar Antanasijević, predsjednik ŽFK Proleter, i Milena Nikolić, trener kadetske selekcije. Dobro jutro, dobro jutro i predivno, dobro nam došli. Bolje vas našli. Hvala. Evo, Una nas je oduševila, ali moramo da kažemo da mi istorijske rezultate pravimo što se tiče ženskog fudbala u Srbiji, naročito poslednjih godina, a ono što je sada možda, to jest ne možda, nego sigurno najaktuelnije kada je reč o ženskom fudbalu, to je da kreću od septembra kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Evo, odmah na početku nam kažite da li možemo da se plasiramo na isto. Šta vi mislite? Pa ja iskreno, moje mišljenje je da možemo. Mi imamo kvalitetne devojke u svim selekcijama, znači od onih najmlađih, U13, U15, U17, imamo sjajne selektore, lepo se radi s devojčicama, lepo se ulaže u ženski fudbal, tako da verujem da sigurno možemo da ove godine ostvarimo taj rezultat. Milena, vi kao trener kadetske selekcije, šta možete da nam kažete? Koliko su devojčice zainteresovane za fudbal? Mogu reći da su veoma zainteresovane i da se povećao broj devojčica koje žele da se bave fudbalom. Dosta se radilo na popularizaciji poslednjih godina u odnosu na godine kada sam se ja bavila aktivno fudbalom. Kada ste vi počeli da se bavite? Ja sam počela 2000. godine da se bavim fudbalom. Sa koliko godina? Sa 10 godina. I bavila sam se 23 godine, aktivno sam igrala fudbal. Postoji li idealno vreme, evo sada izvinite, prekidam vas, ali postoji li idealno vreme kada treba da se počne sa treniranjem u ženskom fudbalu? Trebalo, najbolje bi bilo da počinju kada kreću u školu, znači taj neki školski period. 7-8 godina. Od 7 godina najidealnije bi bilo, ali ima i mlađih, tako da zabava je za njih. Tako da. A postoji li razlika između ženskog i muškog fudbala? Pa u suštini ne. Sve je to fudbal. Mi to tako i gledamo i shvatamo da je fudbal za sve, fudbal i za devojčice isto kao i za dečake. Pravila su na terenu ista. Pravila su ista, tako je. Međutim, ipak, Una, da li je malo veći izazov tebi kao devojčici da igraš fudbal? Pa i nije veliki, imam tu sa igračice koje meni isto pomažu i nije toliko teško. Nije. Pa, s obzirom na to da si nam pokazala kakvo umeće imaš, da. Apsolutno, za tebe ništa nije teško i ono što je specifično i zanimljivo, nedavno sam pročitala da sada i postoje ženske kopačke, je li tako? To je istina? Da. Pa sad ima ih raznih, da. Sada to se već sad gleda po bojama. Kada se to promenilo? Kada je došlo do te popularizacije ženskog fudbala? Evo, imamo i podatak da je prošle godine, čini mi se, gledanije bilo, bile su najgledanije utakmice ženskog fudbala, čak gledanije i od... Tako je, čak ti neki derbi, Barcelona i tako neke druge utakmice koje su se igrale su bile mnogo gledanije u ženskom fudbalu nego u muškom. Kakvi su planovi Proletera u narednom periodu? Pa planovi Proletera ove godine su da konačno dođemo do te prve lige koju jako želimo. Mi ćemo sa seniorskom ekipom ove godine probati to da ostvarimo.
naša razvojna selekcija broji oko 40, kadetska selekcija broji oko 40 devojčica, oko 22 seniorki imamo u ekipi, tako da pravimo sada jednu ozbiljnu mladu ekipu koja će moći na duže staze da odgovori svim zadacima koje Proletar traži od njih. Milena, šta je najvažnije osim talenta da devojčice poseduju? Da li je to upornost? Šta je tu presudno za uspeh? Najbitnije je upornost, posvećenost, odricanje, da su vaspitane dobro devojke, da se trude, da rade dobro, da treniraju. To je najbitnije. Talenat je 10%, sve ostalo je... Da li je to zaista tako? Evo, mnogi kažu talenat je 10%, sve ostalo je u tih 90 koji su u stvari i presudni na neki način. Bitno je da budu uporne, da budu odgovorne, da budu posvećene tome što rade, da slušaju šta im se priča, da usklade i školu i sport, jer kad nešto žele... Kada ste rekli da slušaju, evo malo i da se našalimo, da li čuju? Pa čuju i slušaju. Dobre su devojke, stvarno su fine. Da li sada i u školama postoji mogućnost da devojčice igraju fudbal? I jutro smo imali sagovornike, dakle, odnosno naši gosti su nam pričali o značaju pre svega tog sportskog, to jest školskog sporta. I mnogi su istakli da je danas i to, dakle, tokom samog školovanja da deca imaju veći izbor što se tiče, dakle, opredeljenja i kojim će sportom da se bave. Da li je to ista situacija i sa fudbalom ženskim? Pa sve više i više se u školama radi na popularizaciji ženskog fudbala i dosta devojčica se pojavljuje tu gde kasnije dolaze u klubove, dosta igraju sa dečacima i onda budu primećene i onda dolaze. Pa smo hteli ono da pitamo kako izgledaju te utakmice između dečaka i devojčica. Ko je agresivnija? Možemo da... Pa dečaci uobičajno, ali... Dakle, vi ostajete na terenu. Da, mi se borimo. Prosto, devojčice, mi igramo zajedno. Dečaci malo vole, onako nekad posebno, sami, ali u suštini... Dobro budi. Šta ti možda najteže pada? Pa možda mi najteže pada da uđem u duel. Naprimjer, to je jedino onako što... Mislim, ja mogu da predribam igrača i to, ali jedino duel, malo da to malo savladam, taj strah, ali ovako ništa drugo. A u školi ili na treninzima, ali igrate pomešano dečaci i devojčice? Pa ponekad, na fizičkom, u školi, ponekad, ali zato što nema toliko devojčice koje vole taj sport, ali nekad si pomešamo, da. A na fizičkom, u školi, koji sport najviše igrate? Fudbal i košar, ponekad. Dakle, fudbal uvek pobeđuje. Evo, vi se osmehujete, nešto. Pa dobro, generalno kad ih slušam, da i sad sve ovo što sam čuo malo pre. Kod nas je sad bilo i organizovana školska olimpijada, pa je bilo i između ostalog i ženski fudbal zastupljen na toj olimpijadi. Stvarno, mislim, kod nas i lokalna samouprava stvarno dosta nam pomaže što se tiče rada i svake godine sve više i više. Pre svega tu bi se i zahvalio našem gradonačelniku, gospodinu Simi Salapuri, koji nam stvarno svaki put pomogne oko svega što nam treba i stvarno mi smo pokrenuli, mi smo i jedan od najvećih klubova što se tiče tu u srednjem Banatu, tako da ne postoji neko ko nam može prići što se tiče i organizacije i svega, tako da mi je stvarno drago kada vidim da sve više i više devojčica dolazi i u naš klub i u druge klubove, što se sve više i više priča o ženskom fudbalu, što je stvarno i potreba pričati o tome. Ja to više gledam kao fudbal, mislim, fudbal je za sve, i za devojčice i za dečake isto, tako da drago mi je posebno što i Una inače 2010. godište, ona je jedna od naših najboljih igračica u kadetskoj selekciji, igra dosta često i sa prvim timom, skoro je i debitovala, dala gol i asistenciju za prvi tim, tako da... Svaka čast. Bravo, zaista. I ono što je takođe važno i drago mi je da si tu sa nama i da slušaš ovu priču, s obzirom na to da nam mnoge talentovane devojke odlaze u inostranstvo, nemoj da nas i ti iznenadiš i odeš, nego želiš li da ostaneš da igraš u Srbiju? Pa, imam želju da odem negde, ali to sve zavisi od mene, da li ću ja biti dovoljno uporna da odem negde, ali
Vidjet ćemo kako bude, mogu i da ostavim. Znaš kako, možeš da odeš, ali da se vratiš, da igraš za reprezentaciju. Jel može tako? Se dogovorile. Dogovorile smo se. Hvala vam najljepše što ste ovoga jutra bili sa nama.